Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite kanal Glasa javnosti. Kakav je naš obrazovni sistem iz ugla roditelja? Koji su problemi? Da li neke novine koje se najavljuju mogu ugroziti prava i privatnost i roditelja i učenika? Da li je teška borba za besplatne udžbenike? To su neke od tema o kojima ćemo razgovarati sa našim gostima. A gosti Glasa javnosti su Jelena Miljković, predsjednica Saveta roditelja u osnovnoj školi Oslobodioci Beograda. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste me pozvali. Dobrodošli. I Petar Čelik, roditelj učenika te iste osnovne škole Oslobodioci Beograda, otac 5 dece. Eto, moram za početak to da naglasim. Pa evo za početak pitanje za oboje, koliko ovaj novi način odvijanja nastave po principu, kako kažu, semafora, odnosno na 3 načina moguća odvijanja nastave koji je počeo od ove školske godine, kako su prihvatila i vaša deca, a kako i vi kao roditelji? Kako ih ocenjujete? Evo, Petre, evo izvolite Jelena, izvolite. Petre, hoću da se sasvim sve. Izvolite, sve jedno. Može predsjednik Saveta roditelja. Hvala Petre. Pa ovako, ništa prokomentarisala bih da sam nezadovoljna samim tim, njihovim, kako nazovete, semaforima. Smatram da to nije za što se tiče našeg obrazovanja, na obrazovanja naše dece, na jednom kvalitetnom nivou, jer oni za čas od pola sata ne mogu ništa da... Profesori prvo nemaju mogućnosti da im omoguće kvalitetan rad za tih 30 minuta. To su, znači, neizmenično, jedan dan idu, jedan dan ne idu, gde neki učenici idu 2 puta nedeljno u školu jedne nedelje idu 3. 3 dana smatram da je to jako nedovoljno. Smatram da je ceo taj sistem što se tiče obrazovanja jako narušen. I jednostavno, što se tiče toga, smatram da su naša deca, konkretno moja deca, mislim deca cele Srbije, uskraćena za jedno bogatije obrazovanje kako smo mi imali dok smo išli u osnovnu školu, tako da smatram da su nam deca jako loš kvalitet znanja imaju. Tako da mi ne mislim da je ovo jako jedan loš pristup. Znači, odigravaju se fudbalske utakmice, odigravaju se, znači, bioskopi su otvoreni, sve je otvoreno, a naša deca su uskraćena za jedan jako kvalitetan vid obrazovanja. Što se tiče škole, roditelji su primorani da plaćaju privatne časove da bi nadoknadili ono što profesori nisu u mogućnosti da im za 30 minuta omoguće u školi. Tako da smatram da su nam deca jako osiromašena što se tiče znanja, tako da oni roditelji koji imaju mogućnosti i sredstava da plaćaju privatne časove mogu slobodno kažem da ta deca neće biti uskraćena za kvalitet njihovog znanja, ali šta ćemo sa roditeljima koji nemaju finansijskih mogućnosti da plaćaju privatne časove pojedinih predmeta gde deca jednostavno za 30 minuta ne mogu da stignu da nauče osnovne stvari. Vi imate 2 dece koji idu u osnovnu školu, jedno je u nižem razredu osnovne škole. Tako je, imam sina koji je 4. razred i imam sina koji je 7. razred. A vi, Petre, od vaših 5 dece, koliko njih su školskog uzrasta? 4 su školskog uzrasta, 2 su u nižim razredima, 2 u višim. I šta da vam kažem, nastava, sad ovo da se nadovežem na to što je Jelena rekla, i uopšte školovanje se pretvorilo neki birokratizovani model. Šta to znači? Sve se svodi na neku formu, na zadovoljavanje nekih tamo tih semafora. Znate, kao kreni, stani i tako dalje. Međutim, ne vodi se računa, kao i sa udžbenicima. Ne vodi se računa o tome da li je udžbenik kvalitetan, da li je dostupan svima, već se samo vodi računa o tome da ga je neko izabrao i da se on primeni. Znači, u principu je samo birokratija ono što je konstanta u ovome. Kada je u pitanju ovaj skraćeni rad, ti preskoci uopšte, pošto sam se ja, da kažem, i bavio obrazovanjem i bio sam godinama... Radili ste u školi? Ne samo to, nego sam bio godinama i u upravnom odboru predškolske ustanove i otprilike pratim te stvari. I tačno vidite da kako vreme prolazi,
taj sistem je sve slabiji, sve siromašniji i sve više, da kažem, nedemokratičan, nesaradljiv sa roditeljima, pokušava da se uspostavi neki sistem direktiva, nama su tako rekli odozgo, mi samo radimo svoj posao i tako dalje, a zapravo se izgubio taj moment gde zapravo mi kao roditelji, naša deca i nastavnici možemo da imamo neki kvalitetan odnos ili da mi na nešto utičemo. Znači, prosto, birokratija je progutala potpuno i vaspitanje i obrazovanje i naravno vi sad kada pogledate, kada nekoga, evo sad zamislite šta god da radite, kreni, stani, evo vi se bavite ovim poslom, što više puta prekidate, sve su vam slabije misli, sve ste, da kažem, dalje od kvaliteta i to je ono što isto je u obrazovanju. Međutim, šta je problem? Problem je što kako se te stvari odvijaju dalje, u jednom trenutku će to doći na naplatu. Evo recimo konkretan primer. Pošto sam ja živao i na Kosovu, svi se sećate 90. godina da su Albanci napustili obrazovni sistem naš i sticajem okolnosti mi smo se poznavali, nije to sad da smo mi pričali, da ja pričam sad o nekim ljudima koje ne poznajem ih i danas, s nekima sam čak i u kontaktu i oni su počeli da organizuju neku školu po zgradama, po kućama, po podrumima i tako dalje. Mali broj njih koji mogu otići u inostranstvo. I šta se desilo? Danas ovo Kosovo ima problem sa tima koji nisu, da kažem, adekvatno školovani. I zato ne može da mrdne nigde. I to će jednog dana doći na naplatu. Ovo što mi danas radimo, za 15-20 godina imat ćemo lošeg hirurga, lošeg arhitektu, lošeg pilota, lošeg računovođu i tako dalje. Tako je, apsolutno. Slažem se s Petrom. Znači, sve ono što naša deca sad propuste. Znači, jedino novac i ko je finansijski sposoban, moći će svom detetu da priušti znanje, ali onaj ko nema novca neće moći da priušti svoj. U naše vreme, dok sam ja išla u osnovnu školu, možete se složiti sa mnom i u vaše vreme sigurno, bilo je sramno reći da ideš na privatne časove u 5. razredu osnovne škole. To je bilo nezamislivo. Nezamislivo, tako je. Pa ne, to je onda slika i prilika nastavnika. Tako je. Današnje vreme je sramota je ne nositi patike od 20.000 dinara, a ne znati padeže u osnovnoj školi. Me razumete? Znači, mi kao roditelji moramo danonoćno da radimo da bi im nadoknadili sve ono što naša deca propuste u školi, ne zato što oni ne žele da uče, nego zato što jednostavno im sam pristup našeg obrazovnog sistema ne dozvoljava da se jednostavno da izađu iz te škole kao školovani đaci. I kad pogledate, kad stavite sve jednu i drugu stranu, kad pogledate, dosta se privatnih škola otvorilo, znači što osnovnih, što srednjih. Masa njih koje može da priušti idu u privatne škole. I samim tim smatram da je tamo kvalitet i nivo njihovog obrazovanja na višoj lestvici nego u državnim školama. Mislim, zašto? Kad pogledate zašto? Znači, svi profesori koji rade u državnim školama predaju i u privatnim školama. I svoje radno vreme usklađuju da bi predavali u jednim i drugim školama da bi mogli da othrane svoje porodice. Samo pogledajte kolike su plate tih profesora koji rade u državnim školama. Zašto su se oni školovali, zašto su učili školu, zašto su jednostavno trošili svoje vreme da bi ih radili za neke, da tako slobodno mogu reći, bedan novac. Faktički. I ko onda trpi zbog svega naša toga? Deca, naravno. I naša budućnost, kao što kažete. I naša budućnost, da. Interesantno je ovo što je Jelena, da kažem, pokrenula kao temu iz jednog prostog razloga. Evo recimo prethodnog ministra Šarčevića, on ima svoju privatnu školu. Da li vi mislite da je u njegovoj privatnoj školi isto što je u našoj školi koja je državna? Tamo je sve usmereno ka učeniku, tamo je plaćeno i za plaćeno se pruža usluga. Vi ovde plaćate kroz poreze, kroz doprinose, kroz razne neke, da kažem, namete, a ne dobijate ništa. I tu nije obrazovanje usmereno ka učeniku, znači ka proizvodu, nego je usmereno ka nekim unutrašnjim birokratskim momentima kako dođe neko da kontroliše, što bi rekli, napravi u papirima, ne zapravo, da su i vuk sit i ovce na broju. U tome je problem. Da, ali deca su dobila besplatne tablete. Vi opet ukazujete na jedan problem u vezi sa tim.
Pazite sad, znate kako, ovo o čemu mi pričamo kao obrazovnom sistemu zapravo nije sistem. Da je to sistem, u sistemu bi se znalo da recimo, evo sad ćemo da kažemo deo koji se tiče uloge saveta roditelja, čisto da bih napravio tezu. Uloga saveta roditelja se razvija bukvalno od, da kažemo, demokratskih promjena koje su bile 2000-ih, a i tako da ih nazovemo, da li su demokratske, vreme će pokazati, istorija će tome reći dovoljno. I recimo negde od 2006. godine, 2009. 11. kako se sam zakon o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja razvijao se i taj moment u kome se uloga roditelja povećavala, dok nije došlo do toga, recimo i to na predlog ministarstva, da mi imamo ulogu saveta roditelja u izboru udžbenika i još nekim drugim stvarima. E sad, šta se dešava? Kada je krenula priča sa tabletima, to je bilo pompezno najavljivano, ne znam, kao da je to sad mi imamo nešto što nemaju ni u Japanu i tako dalje. Međutim, malo sam gledao neke tekstove i sad naiđete vi u Francuskoj ministarstvo prosvete je zabranilo upotrebu mobilnih telefona u školi zbog štetnih uticaja i tako dalje, pa ne znam na drugom i trećem mestu, jer nam se pojavljuje kod nas tablet kao rešenje. Međutim, on nije rešenje. Zbog čega? Sad ću vam reći. Prva stvar, on ne može da zameni klasična didaktička sredstva i ono što vaspitno-obrazovni sistem treba da ponudi. To je prva stvar. A u principu, pošto pokazujem sam par dokumenta kasnije koji su došli sa njim, to je jedno. Drugo, on nije odobren od Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i bukvalno je ubačen u sistem preko neke kancelarije za mlade iz Beograda, gde kao se administratori sad pojavljuju, ne znam, neki ljudi iz, kako se zove, Infostana i tako dalje. I u principu imate jedan upad u obrazovni sistem sa tim tabletima, koji zapravo niko nije nikada proučio, niti radio bilo kakvo istraživanje ili neke procene. Kako oni utiču na zdravlje dece, kako će oni doprineti nastavi, šta oni rade. Imate nastavnike koji nisu znali da ih uključe. Imate, u sistemu to ne može da se desi. Kako ide sistem? Sistem prvo napravi pripremu, organizaciju, ko šta radi, onda ubacuje sredstva. A kod nas je naopako, kod nas se prvo ubace sredstva, pa se vidi šta je bilo, pa se onda hvataju konci i tako dalje. Međutim, ono što je najveći problem je što ako nešto nije odobreno od strane Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, to ne sme da se nađe u nastavi. A kako se to našlo i kako je to moguće? Pa ne znam, to je sada pitanje i za ministra Ružića, i za ZUOV, i za sve njih. Kako su oni mogli da nešto što je već, pazite, i to oni nisu radili u avgustu. To su radili u drugoj polovini septembra, kada je nastava već, što bi rekli, ukotvljena. Imate pravila, već programi su postavljeni tako i sad se pojavlja neki tablet i šta? Međutim, tu imate sad razne probleme, o njima možemo kasnije, što bi rekli, pitanja bezbednosti i koje čega. Upravo o tome možete i sada da kažete, na šta tu mislite kada je u pitanju bezbednost. Vidite. I ugrožavanje neke privatnosti, ako sam vas dobro razumela. Sad imate, jedini sistem koji postoji ovde je sistem pokušaja da se zapravo roditeljima uskrati svako pravo i uspostavi maksimalna kontrola u svakom smislu, znači da se Ministarstvo prosvete, nauke i obrazovanja, prosvete, nauke i kako se zove, i tehnološkog razvoja, mislim, nespojivo mi je s njima, pa ne mogu da se setim ponekad, jel? Da jedino je da se zapravo to ministarstvo pretvori u velikog brata. I vi kada vidite sada... Na koji način? Kako? Jednostavno. Mislim, ovde se sa tabletima umešao grad Beograd. Kancelarija za mlade u da kažem, osnovnom vaspitanju i obrazovanju je kao kada bi, ne znam, železnička stanica podelila tablet. Prosto nije nikakav faktor u tome. Činjenica da se zaobilaze faktori kao što su, da kažem, zavodi koji su državni, koji treba da se bave procenom kvaliteta, rizika, upotrebljivosti, načina upotrebljivosti, pa da ne govorimo sad o ionizujućim zračenjima, o uticaju plavog svetla, o sad kakvim faktorima koji mogu biti štetni po zdravlje dece i tako dalje, jer pazite, oni gledaju u ekran kada su na online nastavi, oni gledaju TV, kada dođu kući rade na računaru domaći, imaju mobilne telefone i vi sad na sve to im dodate još neke tablete. Da i ne govorimo ako se nastava izvodi online.
te nedelje, na primjer, isključivo po odluci ministarstva. Kako se ta nekorektnost može zapravo lako objasniti? Znate što vas prekidam, Petre? Kad ste već to rekli, zašto su onda ti tableti podeljeni samo deci u Beogradu, na primjer? Šta je sa drugim delovima Srbije? Zašto drugoj deci nisu podeljeni ti isti tableti? Da li je to diskriminacija? Tako je. To je apsolutno diskriminacija. Šta će ono dete koje možda nema finansijskih mogućnosti, ne znam, u nekom selu gde roditelji nemaju najnoviji mobilni telefon, gde roditelji nemaju tablete, gde roditelji nemaju laptopove, računare. A možda nemaju ni internet. A možda nemaju ni internet, apsolutno. Možda nemaju ni struje, ljudi. Šta će ta deca da rade? Da li će oni... To je apsolutno ono što Petar kaže što se dešavalo na Kosovu u njegovo vreme. Znači, ta deca će ostati uskraćena za svoje obrazovanje, jer te prosto ne mogu da funkcionišu. Zabranjeno je školovanje u školama, zabranjena je komunikacija sa učiteljima, zbog korone. Šta će ta deca da rade? Onda se i tu postavlja to pitanje, što je jako, slažete se sa mnom, što je stvarno apsurd. Znači, jedan apsurd da deca u Beogradu dobiju tablete, deca iz unutrašnjosti da ne dobiju tablete. Da. Sad, da se vratim u pravo Jelena što kaže. Vi imate sad još jedan moment, kad sam rekao upad u obrazovni sistem. Obrazovni sistem mora biti jedinstven. Znači, i dete iz Horgoša, i dete iz Dragaša mora da ima jednake uslove, bar u sistemu državnog obrazovanja. Privatni ima neke, da kažem, modalitete po kojima nešto može da širi i unapređuje. Međutim, za ove sve mora biti jedno te isto. Mi sada imamo jedan apsurd svojevrsni, gde se ministarstvo, čiji glavni entitet, Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, kaže da su oni o tabletima čuli iz medija i da ništa ni oni, niti bilo koja njihova organizacijska jedinica ne znaju o tome, se bori protiv udžbenika besplatnih koje su dobila naša deca, koje je odobrio zavod, ministar odobrio rešenjem, nalaze se u katalogu. Pa kako je to moguće? Da, pričat ćemo i o udžbenicima, ali da završimo priču o tabletima. Evo, sad ću da uzmem ukazujete i na tu mogućnost, odnosno na to da ti tableti na neki način mogu ugroziti i privatnost dece. Evo da se vratimo na zakon o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja i da se vratimo uopšte na te, što bi rekli, pobočne elemente koji zapravo se bave crpljenjem podataka o nama, o našim životima, o životima naše dece, o socijalnom statusu i tako dalje. Vi imate jednu tendenciju koja je, ako sam upoznat, krenula još iz vremena Šarčevića, ali svakako, znači, što bi rekli u ovih nekoliko godina, ja mislim iz 2018. izmene i dopune zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, gde su uveli sistem sa IOBA brojevima. To je jedinstveni obrazovni broj svakog, koji je namenjen za svakog učenika, koji je zapravo jedan od nekoliko paralelnih sistema u kojima se odvija, da kažem, prikupljanje raznoraznih, po meni često nesvrsishodnih i neprimerenih informacija o tome, recimo, da li ste u braku, niste u braku, jel vaša deca imaju sobu, kakvog ste imovnog stanja, s kim živite u domaćinstvu, kolika su vaša primanja, neko zaposlen, nije zaposlen, jel živite kao podstanar ili živite u svojoj kući. Pazite, koja je svrha da se takvi podaci prikupljaju? Pazite, vi takve podatke imate već i u školama, i u predškolskim ustanovama i tako dalje. I baš sam danas zvao kod poverenika da ih pitam kako oni gledaju na te neke stvari. I taj čovjek s kim se razgovarao je poprilično bio zatečen. Ja kažem, čekajte malo. Jel postoji u MUP-u baza jedinstvenih matičnih brojeva građana? Postoji. Jel postoji baza poreska kod poreske uprave? Postoji. Jel sad Ministarstvo rada i socijalne politike se bavi time da pravi socijalne karte? Znači oni će to. Sad se i Ministarstvo prosvete bavi time. Pazite, šta to znači? Dokle više? Znači mi treba da se pretvorimo u farmu i samo da dođe
onaj sa, da kažem, flekavom televizijom i da nas snima. Ne može tako, pazite. Mi decu ne možemo da izložimo tolikom pritisku da oni nemaju privatnost. Vi kada vidite, recimo, da se tu navodi 10, 15, 20 stavki koje se prikupljaju o svakome, što je mnogo, mnogo. I sad, ako na to još dodate tablete, koji su sad, evo, recimo, pokazat ću vam jednu stvar koja me, prvo me vrlo iznenadila. I sad kao deci obezbeđen internet. I sad, sjetit ću se jedne devojčice, i to moram da vam kažem, to je drugarica mog sina, najstarijeg, kad smo bili prošle godine zaključani. I ona mučenica, ali stvarno, to je jedno jako dobro dete. Nije imala ništa, ni tablet, ni mobilni telefon, ni ništa. I sad, mi smo bili svi zaključani. I u njihovoj zgradi je bio jedan čovjek koji popravlja računare i ona mučenica, da bi znala šta se dešava u školi. Ona siđe kod ovog, pa ona ga zamoli, pa on neki računar osposobi i tako dalje. I znate šta se desilo sa njom? Šta? Otišla iz škole, jer su je podelili svi jedinici. Je li to sistem? I onda sad, umjesto da se reši to pitanje, takve deci, i da bude za svu decu isto, znači, postoje deca koje nemaju uslove, da se to upotrebi na takav način, da oni dobiju uslove za rad. Pa da se taj tablet ne postavlja kao ovo što se sada postavlja, nego da se dodelio deci, da mogu da uče, da mogu da prate nastavu, ali ne da se uslovljavaju. Pazite vi sad imate ovako i kaže, važna napomena, evo to je došlo sa tabletima. Zašto bi bilo online nastave na kraju krajeva? To je ozbiljan problem. Zašto? Zato što niko nije akreditovan. Najpre je bilo potrebno obezbediti uslove za online nastavu da bi mogla da se odvija. Svi mogu da imaju i računare. Pa sećate se Šarčevićevih priča o hologramskim nastavnicima. To čeka prosvetne radnike. Koliko god oni živeli u mislima da to vreme nije došlo, oni greše. Zašto? Evo, na primjer, ovde. Tablet je došao i kaže, važna napomena, pre uključivanja uređaja obavezno je ubaciti MTS SIM karticu u tablet. Ukoliko ne ubacite karticu pre pokretanja procesa podešavanja, nećete moći da koristite MTS usluge. Šta to znači? Vi ste odmah u startu uslovljeni da ga koristite na određeni način. Vi znate, svaki uređaj kada kupite, on je inicijalno podešen fabrički. I obavezno ima nekoliko softverskih zakrpa za operativni sistem. Šta to znači? Da vi treba da ubacite karticu, da oni instaliraju neki softver, za koji mi ne znamo šta je, čime se bavi i tako dalje, i da onda iskoriste nedostatak bezbednostnih zakrpa, zapravo rutuju uređaj, to se tako kaže stručno, i preuzmu kontrolu nad njim. I vi više ne možete ništa. A i ne znate da li je to urađeno ili ne. Ne možete ja nisam dozvolio, razumete, ja nisam dozvolio. Vaša deca su dobila tablete? Jesu, ja sam hteo da vidim. Znači, prosto, ako je već su dobili, uzeo sam i nisam upotrebio ovo. Zašto? Zato što ovo ne ukazuje, po meni ne ukazuje na dobru nameru. I onda šta se desilo? Pa evo sad ću vam reći. Posle nekog vremena u školu, vidite kako to stiže. Niko se ne potpisuje na to. Samo stižu neke, rekao sam, one birokratske, i kaže, prema dogovoru u nastavku, ne kaže se ko se s kim dogovorio, dostavljam vam zahtjeve koje treba da ispune javne osnovne škole na teritoriji opštine Palilula. S tim u vezi neophodno da se obezbedi sljedeće, da table uređaje iz obe smene koji nisu konfigurisani i nisu do sada skenirali QR kod učitelja odeljenske starešine od 3. do 6. razreda budu u školama dana tog i tog, za kada je predviđen dolazak tehničkih lica JKP Infostan tehnologije. Ja vas pitam, šta naša deca u osnovnoj školi u Slobodioci Beograda imaju sa Infostan? Da, šta imaju? Otkud pravo nekome iz Infostana da dođe da trkeljiše, moram tu reći da upotrebim, po našim životima? Da li ste se nekome obratili u vezi sa tim? Pa ne znate još kome da se obratite. Pazite, ovo su nenormalno, ima tu neko ime se pominje i tako dalje. Dolazili su. Da, Petra, ali vi ste se obratili Ne, mi smo pitali ZUOV. Smo pitali, ZUOV nam je odgovorio. Mi smo pitali ZUOV sve ono što je ZUOV morao da uradi. ZUOV je Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. ZUOV se, znači, evo mogu vam pokazati i to. Znači, to je formalni akt. Evo, pazite, zahtev je dugačak, stranu i po. I tu su sve one stvari koje su važne, koje su stručnjaci morali da postave sebi prvo kao pitanja.
Ja pretpostavljam da neki tamo nisu znali ni da čitaju ovo što piše ovde, ali na ovaj način mi pokazujemo. Znači, setite se ranije, ja sam rekao da neko nas, roditelje, pokušava da predstavlja kao neki neuki buljuk, pa sad mi tu kao nešto i sad nam treba veliki brat da nas on kanališe, znate ono, da nam on daje za pravo kad ćemo nešto da... Da nas kontroliše. Tako je. Znači, ovde se radi o, pazite, kaže, na osnovu vašeg zahteva, pa mi smo tu pitali o kratkoročnim, dugoročnim efektima, da li su istraživali, da li su radili neka predviđenja i tako dalje. I oni se ograđuju. Kaže, na osnovu vašeg zahteva navedenog u stavu 1 ovog obaveštenja obaveštavamo vas da Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja iz Beograda ni njegove organizacione jedinice nije imao, niti preduzimao nikakve radnje ni aktivnosti vezane za osnovne škole u gradu Beogradu. Nije sprovodio studije, niti je dao bilo kakvu saglasnost za implementaciju i korišćenje beo-tableta i sve drugo što ste u dopisu naveli. Šta znači ovo? Ako to sad stavimo u jedan širi kontekst, te sveopšte digitalizacije, vi vidite da ovde neko radi socijalni eksperiment sa nama. Klasičan socijalni eksperiment. Pa kao što možete da vidite, dokle, znači ono, bukvalno, dokle može da se jaše, ajde, da ne znam kako da vam objasnim. Prosto, da li je to kršenje zakona? Po meni jeste. Ako ZUOV nije odobrio. I sad šta je sad stvar? Kako su oni to postavili? Vi sad ovde imate odjednom infostan u svom životu, mimo računa, jel? Pa onda imate, kaže, navedena oprema pribavljena od strane grada Beograda služi isključivo za korišćenje u nastavne svrhe od strane mog deteta i tako dalje. Kako može neko da proglasi da nešto služi u nastavne svrhe ako postoji sistem obrazovanja i vaspitanja? I to je nešto što je trebalo vi da potpišete. Tako je, evo kao potvrdno. Odnosno što bi svi roditelji trebalo da potpišu. I potpisali su, mnogi su potpisali u neznanju. Jesam, i ne mogu da dođem drugačije do toga. Međutim, ja neću to koristiti na takav način. Zašto? Zato što ja dovoljno se razumem u te stvari. I ako vi sada uzmete, uradite te zakrpe, odnosno ažurirate sistem prema tom uputstvu o kome ste pričali? Ne, suprotno uputstvu. Kako vi smatrate da je bezbedno i kako znate. Znači, sad mi ne pričamo na nivou neznalica, nego pričamo kao neko ko zna šta radi. Vi onda ne možete da upotrebite internet. Zašto je neko napravio tako da on određuje kada će biti uključen GPS na uređaju, kada će biti uključena kamera, kada mikrofon, kada će da se pali, kada će da se gasi. Evo neka deca su instalirala igrice i tako dalje i neki su ih opominjali da je kao neko dobio obaveštenje da su ti tableti zloupotrebljeni. Kako oni to znaju? Kako? Pa kako? Pa tako što se zapravo instalira nešto što ne bi trebalo da bude tamo i to je to. Evo sad vam se tu pojavlja kancelarija za mlade grada Beograda. Kako može, ja razumem da je neko uzeo dobronamerno da donira opremu i da kaže, znate kako, ili da mi kažemo, ne znam, ja imam opremu, moje dete ima, Jelenino nema i tako dalje. Ne mora da bude to da bi se neko sramotio javno zato što nema i tako dalje. Na kraju krajeva mi imamo već razrađenu stvar što se tiče koje kakvog imovnog stanja i po pitanju besplatnih udžbenika. Znači znamo. Pa da se na taj način pomoglo i da se neko jednom u ovoj zemlji potrudio da svu decu u Srbiji izjednači. Ne samo neku. Ali pošto je ovo odabrano, Beograd je centar, pa je odabran kao pogodan za socijalne eksperimente, jer su te institucije ovde i da kažem ljudi koji imaju neke patološke potrebe da to zaokruže, mi imamo situaciju kakvu imamo. Zašto dete iz Lebana da nema tablet? Da, to unosi sumnju. Znači, ne samo da unosi sumnju, to je problem. U sumnju u njihovu nameru. Koja je njihova namera deljenja tableta samo u Beogradu? Da li su vaše deca dobila tablete, da li su uzela? Moj mlađi sin je dobio, uzela sam tablet, baš iz prostog tog razloga, jer jednostavno i isto sam trebala da iznesem podatke o sebi, da odbijam da preuzmem tablet, znači bukvalno sve. To je bitno reći, tako je. Znači, da sam rešila da odbijem da uzmem tablet, isto bih dala informacije kao i da sam ga preuzela. Iz tog prostog razloga sam rešila da jednostavno preuzmem tablet. Iskreno da vam kažem, moje deca ne koriste, normalno koriste mobilne telefone, sve im je dozirano, moje deca su sportisti, jednostavno i želim da ih usmerim na taj način, ali mislim da im je ovo skroz nepotrebno. Mislim da je knjiga stvorila čoveka,
i da knjiga treba da nastavi da stvara čoveka, da je ovo samo jedno, kako da kažem, još jedan od njihovih hirova da nešto nama dokažu. Ja bih voljela da nam se oni obrate i da nam kažu iz kog razloga oni žele te tablete, da daju našoj deci. Gde oni vide budućnost. Šta je namera, šta je cilj? Šta je namera, šta je cilj? Reći ću vam deo iz ovog zahteva koji se bavi recimo tim pitanjima. Znači, tražili smo rezultate svih sprovedenih studija koje neposredno opravdavaju ovakvu upotrebu takozvanih biotableta. To je sve studije koje su pokazala punu opravdanost primjene biotablete koja se bazira na temeljno istraženom uticaju ovog konkretnog uređaja na zdravlje dece u osnovnim školama grada Beograda, kako fizičko, tako i psihičko, pozitivne i negativne efekte, višečasovne i svakodnevne izloženosti ionizujućem zračenju ovih uređaja kod dece u osnovnim školama grada Beograda, kao i kućnim uslovima, uticaj ovakvog dodatnog izlaganja zračenju ekrana, pored zračenja mobilnih telefona, laptop i desktop računara ili takozvanih prijemnika, te efekata stalne izloženosti takozvanom plavom svetlu, jasan odnos negativnih i pozitivnih efekata uvođenja biotableta kao pomoćnog nastavnog sredstva, studije sagledavanja kratkoročnih i trajnih fizičkih, fizioloških i psiholoških efekata koji nastaju radi prekomernog gledanja u ekrane mobilnih i stacionarnih uređaja, pogotovo kakvi su ti efekti, ovo je sad vrlo bitno za to, kod dece nižih razreda u njihovom najintenzivnijem razvojnom dobu, te jasan uticaj ovakvih didaktičkih sredstava na pitanje kvaliteta života osnovaca u gradu Beogradu i posebno studija kojim je utvrđen ukupan uticaj biotableta na razvoj fine grafomotorike, defektoloških fenomena i adekvatnog razvoja moždanih ćelija osnovaca u Beogradu koje će efektuirati kroz kratkoročnu i dugoročnu trogodišnju primjenu takozvanih biotableta. Mi dobijemo, mi nemamo pojma. Ma prosto i jednostavno. Kada ste dobili taj odgovor, kada ste podneli zahtev? Pa zahtev je bio, sad ću vam reći, negde, pa ako je odgovor 10.11. recimo neki nedelju dana pre toga. Što je sveže. I sad, pazite, vi nekoga pitate ovo, a mi smo po pravilu da sad postoji ovaj sistem o kome mi pričamo, taj sistem bi prvo ovo uradio, proverio, a ne bi mi morali da ih pitamo ono što bi oni trebali. I sad smo mi neki tamo nekompetentni, nestručni i tako dalje, oni ne znaju da pročitaju šta smo ih pitali. Šta ćete dalje u vezi sa tim, da li uopšte imate ideju? Pa vidjet ću, preduzimat ćemo mi još neke stvari. Znači, poenta priče je bilo da ovo dođe do javnosti iz jednog prostog razloga što mnogi ne znaju za to. Jer oni veruju, sad, šta je problem? Izgleda je ostalo da smemo da verujemo samo još u crkvi. Jer svi drugi su pokazali, da kažem, neke zadnje namere. I mene ne čudi to. Ja, da kažem, prilično sam kritičan prema ministrima prosvete i hteo bih da skrenem pažnju onome koji ih postavlja. Da dobro vodi računa o pitanju kompetencije tih ljudi. Znači, taj čovek koji treba da bude na čelu jednog takvog ministarstva koje se bavi naukom, tehnološkim razvojem, prosvetom, obrazovanjem i vaspitanjem, mora da bude neko ko se u životu sreo sa tim. Nije dovoljno da samo završi fakultet i da se bavi politikom. Ili bar da ljudi oko njega rade posao. Ovo je posledica svih njih zajedno. Možda je on samo onaj koji potpisuje, što je najcrnije. I nema, kako će neko ko nešto ne zna, nije stručan za to, nije kompetentan, ko se krije od nas, ko od đavola. Pa par puta su pokušali da srede susret, ma nema šansi. Pa kažete, evo Jelena može da vam kaže kako je izgledao naš susret sa nekim predstavnikom opštine, ne znam ko je čovjek bio uopšte. Koliko je trajao? Oko 4 sekunde. Bukvalno. Na šta mislite? Pa kada su delili tablet. I sad da li što je video mene i nas, ne znam, nije ni bitno. Čovjek je ušao u učionicu. A, dobro, dobili ste važi i otišao je. Ne znate ni ko je, nije se ni predstavio. I samo je rekla direktorka, ovaj čovjek iz opštine i to je to. Eto, toliko smo mi imali kontakta sa njim. Da li savjet roditelja može da utiče na ovo ili da makar postavi pitanje, da reaguje na neki način? Pa znate kako, mi smo reagovali. Jer po zakonu, po Ustavu Republike Srbije, obrazovanje u Srbiji je besplatno. Što znači da, i obavezno, tako je. Udžbenik, znači nije obavezno nastavno sredstvo. Nastavničko veće, znači, bira udžbenike za narednu školsku godinu. Ja mogu slobodno da kažem da roditelji nisu u obavezi da kupe te udžbenike, znači zbog, možda nemaju finansijskih mogućnosti, možda jednostavno
nisu u finansijskoj mogućnosti da kupe udžbenike. Tako da smatram da ukoliko neko vrši pritisak na decu, da nisu naučili, nisu dovoljno znali, nemaju urađen domaći i ostalo, smatram da je to neki vid diskriminacije, što ćemo se mi truditi u našoj školi u Slobodioci Beograda da dokažemo, ukoliko se iz svih izveštaja inspekcije koje je bila u školi utvrdilo suprotno, gde ja slobodno mogu da vam pročitam Samo da objasnimo, roditelji učenika osnovne škole Oslobodioci Beograda su još negde početkom ove godine, odnosno u februaru, martu, krenuli u, ako mogu tako reći, u borbu za besplatne udžbenike. To nije treba da bude borba, mislim, ali pretvorila se. Da, s obzirom na to kako ste objašnjavali na finansijsku situaciju, da roditelji imaju pravo da svoje deci obezbede besplatne udžbenike, ako već postoji mogućnost. Šta se desilo? Pa roditelji, znate kako, roditelji su finansijski dosta ugroženi što se tiče novca, zato što i korona je, možete slobodno i vi potvrditi, jako doprinala tome. Mnoga radna mesta su se ugasili. Znate kako, naša borba traje, mogu slobodno reći, od ove godine, od kad su se birali udžbenici, januar, februar, je li tako? Gde smo mi došli sa jasnim stavom, tačnije prethodni saziv Saveta roditelja došao je sa jasnim stavom da želi besplatne udžbenike. Međutim, naišli smo na otpor direktorke i jednostavno neko nerazumevanje nje da mi stvarno nismo bili u finansijskoj mogućnosti da kupimo udžbenike. Međutim, fondacija gospodina Kavčića je sa najboljom namerom došla u ovu Srbiju, osnovala se, otkupila autorska prava Zavoda za udžbenike i omogućila našoj deci besplatno školovanje. Šta podrazumeva to besplatno školovanje? Mislim da dobiješ besplatno udžbenik, ali ne da kupiš i znanje. Ja smatram da jednostavno da kupovinom udžbenika koji su odobreni od strane ministarstva, koje je škola, nećeš kupiti znanje svom detetu. Mislim, nadam se da se slažete sa mnom. Mi možemo kupiti pomoćno nastavno sredstvo koje će pomoći našoj deci da steknu određeno znanje. Ali ako on ne otvori taj udžbenik ili ako profesor sa njim ne radi adekvatno, znači dete neće imati znanje. Tako da smatram da nismo imali podršku naše direktorke, ne samo što se tiče problema udžbenika, nego i ostalih stvari. Smatram jednostavno da nije nama pristupila na pravi način, nije shvatila poentu naše, tako reći, borbe, nego je to gledala na neki, ne znam, njoj svojstven način na koji je ona to prihvatila. Vi ste se obratili i prosvetnoj inspekciji. Tako je, obratili smo se prosvetnoj inspekciji. Pa evo ja mogu da vam pročitam da ne bih pričala na pamet. Gospođica Marijana Knežević je dobila izveštaj inspekcije gde piše da je direktorka izjavila, samo sekundu, na sednici nastavničkog veća od 23.9.2021. godine na kojoj je predstavljen izveštaj sa sastanka tima za zaštitu od diskriminacije, zlostavljanja i zanemarivanja i na kojoj je direktor škole navela između ostalog da nastavnici imaju obavezu da koriste udžbenike koji su učenici odabrali i da učenici mogu da koriste udžbenike koje imaju i da ih nastavnici neće u tome sprečiti niti insistirati, kao i da se nada da neće doći do problema zbog toga, znači i da škola neće imati problema. Ja bih se ovom prilikom zahvalila našoj direktorki što nam je dala podršku samom izveštaju inspekcije, što je podržala, ajde da kažemo, ne direktnim obraćanjem nama, nego inspekciji da podrži našu borbu za te besplatne udžbenike. I zamolila bih, mi smo se obratili sada, mi ćemo se obratiti nastavničkom veću, mi ćemo se obratiti školskom odboru. Kada kažete mi, mislite na Savet roditelja? Mislimo na Savet roditelja osnovne škole Oslobodioci Beograda, pošto smo sproveli ankete u odeljenjima, znači gde naša škola ima 24 odeljenja. Sproveli smo ankete, 90% škole je bilo za besplatne udžbenike. Mi jedini problem imamo, znači, finansijske prirode i mi smo se iz tog razloga opredelili i želimo da našoj deci stvorimo bolju budućnost,
da im na taj način omogućimo, znači da neko može da plati privatne časove, da neko može svoje dete da odvede na neki izlet i ostalo. Znači tako da, eto, zahvalila bih joj se ovom prilikom, eto, makar što je u tom izveštaju inspekcije navela da se ona apsolutno slaže sa našim mišljenjem za besplatne udžbenike. Da li to znači da u sledećoj školskoj godini će roditelji moći svoje deci da nabave besplatne udžbenike? To je sad... Mi se iskreno nadamo. Kada kreće uopšte ta aktivnost odlučivanja o tome koje će udžbenike učenici koristiti u sledećoj školskoj godini? To pretpostavljam tako negde u periodu januar-februar. Međutim, ovo je bitno. Ja ne mislim da je direktorka bila iskrena. Ona je više govorila prosvetne inspekcije ono što bi oni želeli da čuju, kako bi se zataškala, da kažem, neka situacija sa, to se već može, vi kada neko dete kinjite svakoga dana, pa mu kažete da on nema dobre udžbenike, pa dolazi kući uplakano i tako dalje, a bilo je takvih slučajeva. Pa je, pretpostavljam, iz tih razloga rekla kao, ok, može, sad ćemo mi kao da imamo neku kohabitaciju i tako ćemo preživjeti ovu školsku godinu, s tim što je to po meni, a pošto pratim neki širi kontekst, sračunato na ove trenutne predloge izmena i dopuna tih sistemskih zakona u vaspitanju i obrazovanju, u osnovnom i srednjem i predškolskom, gde se zapravo pokušava posle, ono pre što sam rekao, od 2006. 2009. pa nadalje, uskratiti pravo roditelja, koja je, da kažem, jedna sada već civilizacijska tekovina. Ako nešto već kao institut postoji 10-15 godina i to funkcioniše. Šta se pokušava uskratiti? Pokušava se ukinuti pravo saveta roditelja. Niti savet roditelja, kako da kažem, neka tamo grupa koja se bahanališe. To su predstavnici svakog razreda koji sada, znajući, da kažem, prilike onih sa kojima se druže i oni i njihova deca i s kojima sarađuju, da usmere neka delovanja u saradnji sa školom. Znači, poenta tog saveta roditelja nije da on bude oponent. Koje pravo savetu roditelja će biti uskraćeno po tim predlozima? Pravo da odlučuje o udžbenicima. Znači, prema sadašnjem zakonu, evo citirat ću, savet roditelja učestvuje u predlaganju izbornih sadržaja i u postupku izbora udžbenika. Tako je. I sad vi... Da li će to pravo biti ukinuto konkretno? Tako je. Novim predlogom, izmenama zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, znači radi se o članu 120, sada je to stav 6.3, to je ovo što ste vi rekli, ukida se i umesto toga oni hoće da ubace, znači da učestvuju u predlaganju sadržaja van nastavnih aktivnosti i programa na nivou ustanova i onda ima jedna kvarna, a to je, znate kako, kada vi vidite te nečasne stvari, kako oni spinuju da roditelji koji se ne razumeju u pravo, pazite, ja sam čak sreo i neke prijatelje advokate koji nisu mogli da veruju kako je to postavljeno, gde kaže, a to pitanje kojima se bavio savet roditelja će se rešavati po zakonu o udžbenicima. A u zakonu o udžbenicima piše da nastavno veće bira udžbenike. I šta sad on? On menja zakon o predškolskom obrazovanju, zakon o srednjem obrazovanju, zakon o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja i svuda skida po nešto, ubacuje i brojeve, znači povećavaju represiju, a sa druge strane jedino ne diraju član 34 zakona o udžbenicima. I kažu to će biti rešeno tamo, što nije rešeno istovremeno. Što se može sad učiniti? Kada će taj zakon biti, odnosno predlog biti na javnoj raspravi? Da li će postojati neka procedura? Ne, oni su ga odmah su ga spakovali u Skupštinu. Javna rasprava s onima koji će da rešavaju to na zvonce. Mislite, već je ušao u skupštinsku proceduru? Tako je, tamo nalazi se u skupštinskoj proceduri već. To su zakoni koji su, kako da kažem, u proceduri, verovatno će na nekom od narednih, ali da vam kažem, poručit ću tim tamo koji se prave pametni. Ako stvarno budu to uradili, nemoj da se začude da svi roditelji izađu na ulicu. Jer znate kako? To je poslednja tačka. To nismo mi sad, da kažem, ne radi se o nekom pravu koje je nastalo juče. To ministarstvo je savet roditelja negovalo od 2006. 9. 11. i svaka izmena zakona je dodavala neke ingerencije da bi to telo jednog dana zaživelo i da bude, da kažem, jedan kompetentan partner u vaspitanju i obrazovanju svoje sopstvene dece. I dođe jedan Ružić
jedan Ružić i kaže na televiziji, nakon što je Zaštitnik građana rekao da stvarno postoji kolizija između zakona o udžbenicima i tog člana 120 zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, kaže mi ćemo to da ukinemo. I on to sprovodi u delo. Ko je on da suprotno ustavu ove zemlje, da kažem opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava i tako dalje, da uskraćuje prava nekoga koja postoje deceniju? I lepo piše u ustavu. Nivo dostignutih ljudskih prava ne može se umanjivati. I mi ćemo i pravno rušiti to. Ići ćemo ako treba, tužit ćemo Republiku Srbiju. Ja pitam, ko je on da posle 10-15 godina neku tekovinu, znači to je civilizacijska tekovina, kada nešto živi 10-15 godina i masovno i toliko je korisno. Pazite, Savet roditelja se bavi raznim pitanjima, od ishrane, o tim posebnim i specijalizovanim programima za decu, o pitanjima svakodnevnim, tako da evo sad se bavimo i besplatnim udžbenicima. Znači mi se trudimo da to, ja nisam sad trenutno u Savetu, ali eto, sve što mogu pomažem. I dođe neko i kaže, ne može više. Šta vi kao predsjednik Saveta roditelja kažete na ovo? Pa mogu samo da kažem da svi roditelji koji su sa mnom u celoj ovoj priči, da mi jednostavno nismo neobrazovani, nismo neoškolovani, nismo roditelji koji su došli tu da kvare neki koncept ove države, da kvare koncept osnovne škole Oslobodioci Beograda. Mi smo jednostavno došli da se izborimo za prava naše dece koja im po zakonu pripadaju. I da sačuvamo ona prava koja već ima. Tako je, da sačuvamo, apsolutno, znači da sačuvamo nešto za tu našu decu. Ja kažem, meni sin završava sad 7. razred, sledeće godine će Bože zdravlje u 8. ali imam dete koje je 4. razred. Ja prosto želim da nivo njegovog obrazovanja, nivo njegovog znanja bude na nivou koji mu pripada, a ne na nivou nekog, ne znam, deteta 2., 3. razred kad dođe u 8. razred. Ja ne znam da li su ljudi svesni, da li se ljudi bave njihovom decom, da li su svesni činjenice da deca dolaze u 5. i 6. razred da ne znaju da čitaju. Znači, apsolutno, nivo njihovih sastava, nivo njihovog načina komunikacije je dosta lošiji nego ranije generacije. I ko je odgovoran? Koliko se u poslednje vreme samo dešavalo zamena, ovaj bolestan, i sve vreme zapravo oni, ne može se reći da gube časove. Oni pokušavaju nekakvu nastavu da organizuju. Ali ne možeš ti da organizuješ nastavu, sad došao ovaj nastavnik, sad došao ovaj menja toga, pa ostao je samo sekretar škole, pa pedagog, pa onda ovaj ušao umjesto toga, pa direktor umjesto nekog. Prosto, kako da vam kažem, to je ono s početka što smo pričali. Kad se vi igrate semafor, vi znate, zašto je nastao kružni tok? Da bi saobraćaj tekao, a ne da se stalno secka. Na samom smo kraju emisije, šta biste mogli na kraju da poručite? Pa evo, i roditeljima, i učenicima, pa zašto da ne i prosvetnim radnicima? Pa imamo mi prosvetne radnike koji su se obraćali i koji kažu da podržavaju, ali sad, vrlo bitna stvar. Recimo, ako uzmete sad ovu priču sa zakonom o udžbenicima, vi imate, to smo došli do nekog podatka, 50% zaposlenih nastavnog kadra u školama je na ugovorima na određeno vreme. To znači? To znači da su to mučenici tasteri koji moraju da rade ono što im se kaže. Ko njima upravlja? Direktori. Ko postavlja direktore? Ministar. I eto kako se biraju udžbenici. To je najkraći put od ozgo do dole i oni kažu šta mi da radimo, znate kako izgubit ćemo posao, već je bilo slučajeva jednog, što bi rekli, srede za primer i šta? Vi ste osnovali Facebook grupu Besplatni udžbenici u nameri da pomognete i drugim roditeljima i školama. I da vam kažem, javljaju nam se iz drugih gradova. Vi ste vidjeli, to je jedno mesto na kome nema negativnih komentara, tu su samo roditelji koji su zainteresovani da saznaju, da se informišu i tako dalje. I da vam kažem, od onoga komentara koje sam ja imao prilike da vidim, jako su kivni na Ministarstvo prosvete. Posebno zbog ove priče sa Savetom roditeljima, posebno sa ovom pričom za udžbenike, posebno što se bore, znači ministar koji potpiše rešenjem određeni udžbenik se bore i protiv njegove primene, a udžbenik je državnog zavoda, a ministarstvo je državno, a zalaže se za privatnike. I sad, isplivala je, da kažem, fotografija jednog, da kažem, računa, gde se ti udžbenici, recimo, Klep, štampaju u Bugarskoj.
Znate kolika je cena u štampi jedne knjige? Koliko? Između 0,3 i 1,2 eura. A koliko ih mi plaćamo? 800, 900, 1000, 1200, Koliko bi vas koštali udžbenici za svu decu? Mislim, koliko? Pazite, nisu samo tu udžbenici, vi imate udžbenici, radni listovi, ovo, ono, ne znam ja šta i tako dalje. To je gomila. I sad, da neko... I svakako bi vam besplatni udžbenici značili značajnu uštedu. Pazite, ja sam učio... Ne samo vama, nego svim roditeljima. Ja sam učio iz zavoda ovih udžbenike. Ja ne vidim šta je problem sa njima uopšte. Ako su još besplatni, ako se pojavio neko ko hoće da nam pomogne da ih imamo. Znači on ostvaruje ustavnu svrhu obrazovanja da je besplatno, ako je već obavezno. Znači ministarstvo, evo to je recimo važna stvar, je dužno, odnosno obavez je da podeli recimo 3. i 4. detetu besplatne udžbenike, one koje deli, nije bitno. Vaša deca bi da to imala pravo. Nikada moja deca nisu dobila ni jedan ceo komplet. Uvek fali 2-3 udžbenika i kaže šta ima veze, kaže to je to, dokupite. Pa ti sad imaš tržište udžbenika koje je 120 miliona. Nama svake godine 120 miliona evra izvuku iz džepova. Na koji način? Pa na ovaj. 120 miliona evra. Mi nikada ne možemo da budemo bogata nacija kada nam svake godine neko ukrade 120 miliona evra. Svima nama, našoj deci. Zato ta deca jedu viršle, mnoga nemaju patike, idu bosonogi, nemaju za ne znam ni ja šta. Pa je to ta, da kažem, socijalna politika o kojoj kao ministarstvo vodi računa? Pa šta će nekom tablet ko je gladan? Šta je pomogao tablet onoj devojčici koja je morala da ode iz Beograda iz te škole? Šta je pomogao? Ništa. I svi su je podelili jedinice, masakrirali su dete. To dete više nikad neće da bude kako treba. Pa zašto se svake godine menja udžbenik? Ne postoji. Znači, niko od moje dece nije mogao da nasledi ni jedan jedini udžbenik od prethodnog deta. Pa evo, šta bi vaša poruka za kraj bila, pošto tema je očigledno tako velika da bi bilo mesta i za još jedno, a možda i više emisija. Naravno, bavit ćemo se još tim temama. Izvolite. Mi smo tu za vas. Ja bih htjela da poručim profesorima da smo uz njih. Tako je. Da razumemo i njihovu zabrinutost, da razumemo i njihov strah, da razumemo i njihovu borbu, ličnu borbu, da jednostavno i oni pokažu da je njima stalo do nas i do naše dece i da shvate da su oni tu zbog naše dece, a nisu naša deca zbog njih. Znači, jednostavno škole su tu da bi naučile našu decu i da bi naša deca izašla školovana. Tako da, eto, mi im pružamo apsolutno podršku. I naša deca su njihova slika i prilika. I znanje vaše dece. Oni šta budu postali u životu, oni će biti ono što su njima dali njihovi nastavnici. I ja recimo imam priliku sad, ovih dana mi je izašla iz štampe knjiga Naučna monografija i verujte mi da mi je bilo puno srce kada mi se javio razredni starešina iz srednje škole i čestito. Ali je to, ko ću to da vam kažem, ti nastavnici danas moraju da znaju da će neko sutra da ih na ulici pozdravi ili neće da ih pozdravi, ili će da ih se seća ili neće da ih se seća. Tako je, da li će se neko ostvariti u smislu da će biti sutra profesor, možda će od njih neko biti dobar kuvar, možda će neko biti dobar sportista. Smatram da kroz osnovno obrazovanje sva deca treba da se usmere, da oni budu ti, pošto najviše vremena pored nas roditelja provode sa njima u školi, mogu se otvoriti, u našoj školi, na primjer, nema kreativnih radionica. Jednostavno, svako dete je jedinka za sebe, svako dete je predodređeno za određeni cilj u svom životu. Neko će biti sportista, neko će biti novinar, neko će biti doktor, ali smatram da su profesori ti koji treba da pronađu i treba da usmere tu decu ka tom cilju gde oni sebe vide. Prosto jednostavno. Tako da smatram da se trebaju malo i te radionice u školama pokrenuti. Smatram da ne mogu ni profesori to sami, što kaže Petar, ali tu je i savet roditelja koji znatno može na osnovu istraživanja u svom odeljenju da jednostavno da do znanja. Mi smo njihov partner, tako je i zakon to postavio od početka, još iz početka 2000-ih. Da mi zajedno gradimo školu. Škola nije ni naša, ni njihova. Svi mi tu smo u funkciji da ta deca postanu ljudi, da postanu dobri ljudi, da postanu što bolji ljudi, da im ne bude jedina misao u životu kako da pobegnu odavde.
Pa evo da sa tom porukom i završimo ovu emisiju. Tako. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, divni ste. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.